za školski 2017-2018 rok konkurovali 126, a stipendiju dostali 95 studenti. Вона виноши 7500 динари мешачно. 30 студенти достанју исту стипендију из 2016 року, а 155 стипендији достанју и студенти за скорејших рокох, а вона виноши 3000 динари. Шицко вједно у тим школским року стипендији достанју 280 студенти у општини Шит.